Ćao, dobrodošli na moj kanal. Danas ću da vam pokažem šta je to potrebno ukoliko želite da odradite jedan nokte. Prva stvar jeste lampa. Moja izgleda ovako, unutra ima 4 neonke od 36 W i marke je Galaxy. Ovdje se nalazi prekidač. Ovdje birate da li ćete sušiti nokte 120 ili 180 sekundi i ovdje startujete vreme. Sljedeća stvar koja nije neophodna, ali je poželjno da imate, vama će biti lakše odrezati nokte, a to je ovo jastuče. Ukoliko ga nemate, možete da koristite i peškir koji ćete samo da urolate. Sljedeća stvar koja je potrebna jesu četkice. Znači, četkice su vam neophodne da biste naneli gel. Ja sam izabrala ove četiri da vam pokažem, međutim, zaista postoji mnogo različitih četkica, različitih veličina, oblika. Evo, ovo je jedna klasična za nanošenje gela. Također, bit će vam potrebna i ova spravica. Ona služi kako biste odgurali zanoktice i ovim dijelom ih uklanjate. Također, treba će vam i turpe da odmastite nokat, kao i da oblikujete nokat. Treba će vam i ova četkica kako biste očistili prašinu koja nastaje tokom turpijanja. Treba će vam i primer. On služi da bi se gel što bolje fiksirao za nokat. Onda će vam biti potreban i gel. Treba će vam neki providni i u boji. Potrebne su i tipse ukoliko radite na dogradnju, kao i lepak za tipse. I naravno ove makazice za seckanje tipsi. Ukoliko ih nemate, možete da upotrebite grickalicu, samo budite pažljivi. Ako radite izlivanje, treba će vam ovi šabloni. I naravno uvijek možete nokte da ukrasite, možete koristiti ovako neke cirkone ili nalepnice. Možete koristiti i ove pečate, kao i neke raznorazne sjajeve. I na samom kraju, kada nanesete naravno providni gel i kada obradite nokatnu ploču, bit će vam potrebno i ovo. Ovo služi da da noktu onaj lep sjaj. Ovo je znači finish. Možete koristiti i mat završnicu, međutim ja više volim da koristim ovu i kada trebam da zamatiram nokat, više volim da radim to turpijom. Tako da, eto, to bi bilo sve. Ukoliko vas još nešto konkretno zanima, možete da me pitate. I ukoliko budete željeli, ja ću da snimim i neki video u kome ću konkretno da govorim o tome šta je potrebno baš za izlivanje, šta je potrebno baš za nadogradnju i mogu vam čak i pokazati kako ja to radim. To bi bilo to. Ukoliko vam se svidio ovaj video, lajkujte, pa se vidimo ponovo. Ćao!